Dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli na radovnu konferenciju za medije Gradskog odbora Demokratske stranke u Kruševcu. Obratit će vam se potpredsednica Gradskog odbora i kandidatkinja za poslanicu na republičkim izborima Mirjana Ivremović. Dobar dan. Pozdravljam sve prisutne medije i građane Kruševca ispred Gradskog odbora Demokratske stranke u Kruševcu. Demokratska stranka se zalaže za normalnu i pristojnu Srbiju. Odgovorit ćemo na našim planom, našim idejama. Ubeđena sam da ćemo dobiti vašu podršku 16. marta 2014. godine. Demokratska stranka jedina prepoznaje da je ekonomija ključni problem ove zemlje i zato smo identifikovali resurse koji u najkraćem roku mogu pokrenuti proizvodnju i otvoriti nova radna mesta. Zato ćemo umesto otpremnine predviđene republičkim budžetom u iznosu od 600 miliona evra ulagati u poljoprivredu, prehrambenu industriju, energetiku, obrazovanje i informacione tehnologije, pokrenuti srpsku privredu, a građanima vratiti dostojanstvo i veru u budućnost. Predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić na izbornoj skupštini najavio je izbore i rekao da sledi najteža borba i najprljavija kampanja. I pre raspisivanja izbora ova vlada je uvela pre 2 godine, rekla bih, vanredno stanje, vladajući neprekidno pod tenzijom, uvodići diktaturu i strahovladu. Ono što je najvažnije jeste da su nam pokazali da su različiti od drugih po načinu vođenja najprljavije kampanje. Srpska napredna stranka želi apsolutnu vlast. Zloupotrebljava sve institucije sistema da dođe do cilja. U ovoj kampanji članovi Srpske napredne stranke obilaze građane sa biračkim spiskovima u rukama. Spiskovi su dobili od gradske uprave, najverovatnije po naređenju gradonačelnika. Ovo je klasičan primer očiglednog kršenja biračkog prava koje se kažnjava krivičnim zakonom i zakonom o zaštiti ličnosti. Demokratska stranka podneće krivičnu prijavu i obratit će se Zaštitniku građana. Po naređenju gradonačelnika Bratislava Gašića obustavljene su redovne uplate odborničkim grupama iz gradskog budžeta. Grad duguje odborničkim grupama za 2 meseca. Ovo je jedan primer kršenja zakona i zloupotrebe položaja kako bi onemogućio kampanju za predstojeće republičke izbore. U petak 7. februara 2014. godine, kao što znate, Gradski odbor u Kruševcu je posetio predsednik Demokratske stranke, gospodin Dragan Đilas. Poslovni centar je odbio da nam izda salu u Domu sindikata, pravdajući se time da je sala zauzeta, a svedoci smo da je bila slobodna i tog i narednih dana. Aleksandar Vučić je najveći prijatelj Demokratskoj stranci. U pokušaju da nas razbije, učinio je upravo suprotno. Pročistio nas je i ojačao. Otišli su oni koji su samo naseli obećanjima da će biti u vlasti pod šinjelom jednog čoveka i jedne partije. Demokratska stranka je pokazala da vodi socijalno odgovornu politiku, a takođe i populacionu politiku, što smo videli na primjeru Beograda kada je Dragan Đilas bio gradonačelnik. Da se podsjetimo šta je sve Dragan Đilas obećavao i šta je sve uradio. Uradio je više nego što je obećao. U Beogradu je napravljeno oko 40 obdaništa, nekoliko škola, most na reci, penzioneri koji su imali primanja manje od 20.000 bili su dotirani, trudnice su takođe primale 100% platu i videli ste i njegovo angažovanje oko veštačke oplodnje i da ne nabrajam više šta je sve uradio. Zar to nije dovoljan dokaz da čovek iza sebe ima velika dela i pre neki dan je na našoj konferenciji rekao da želi da za par godina Srbija ima prosek plate 800 eura. Pa na ovih sadašnjih 300, zar je to malo? Da li ćemo verovati delima ili rečima, na vama je da odlučite.
Imamo još jedan primer kada je u pitanju Ribarska banja i rezultati koje je ostvario primarijus dr. Branislav Katančević, i to da vas podsjetim, kada je pre 10 godina postao direktor banje, kada je ta banja bila jedna obična rupa, rekao je: zapamtite, za 10 godina bit će privilegija raditi u banji. I mnogo pre je bila privilegija. Ta banja je sada priznata ne samo u Evropi, nego i u svetu. Sve moguće nagrade, diplome, pohvale, odlikovanja je ta banja dobila. Zašto ne verovati čoveku koji je tako nešto uradio, koji ima dela iza sebe? Dajte da više ne verujemo praznim obećanjima, dajte da pružimo šansu ljudima koji imaju velika dela iza sebe. Ove ljude prepoznajemo po delima i oni su nam garancija za budućnost Srbije. 16. marta, kada izađete na izbore, treba da date svoj glas ljudima koji znaju posao, koji su u životu radili konkretne stvari, koji mogu, hoće i umeju i koji znaju da vode ovu Srbiju i da nam daju lepu budućnost. Glasajte za listu sa Demokratskom strankom za demokratsku Srbiju. Hvala.